Drugovi, neće da može ovako. Neće slonče u lonče, tako narod kaže. Jer imamo mi kvorum? Imamo, ali Pantić nije tu. Nije važno. Drugovi, krajnje je vreme da se u ovo preduzeće odluči i da se donese odluka. Hoće li ovde da se ponaše domaćinski? Ili će neko da napi paćorku? Ili to drug direktor pred? Drugovi, dolazi vreme ćorke. Upozoravam. U ćorku će uskoro da se ide, ko sad u kafanu što se ide? Ko će da ide u ćorku? Ćuti, čule. Nisi se javio za reči, ćuti. Ko je išao u kafane, taj nek ide u ćorku. Ja 6 godina ne znam šta je kafan. Ma nemam bre pare ni za struju, kamo li idemo u kafanu. Glišiću, nisi se javio za reči, ćuti. Ćuti, znaš red? Predlažem, drugovi, da se radovi na objektu kraj putaš stopiraju, da se objekt konzervira i da se motel da na licitaciju. Samo na taj način možemo doći do pozitivne nule. Predlog je na glasanje, drugovi. Šta je, Pantiću? Imam predlog. Je to onaj isti od pre 3 meseca? Nije isti. Drugovi, ko najviše gine na našim drumovima? Smirite se, Pantiću. Ma ne mogu da se smirim dok ljudi ginu. Pa šta se vi uzbuđavate? Ginu Englezi, Francuzi, Turci ginu. Turci, zašto Turci? Drugovi, Hamburg! Tu seda na štučin za volan i vozi. Ovde mu se kunja, ovde drema, ovde knjava za volanom, a kad dođe Surčin, onda Turčin krku brk, kroz crveno u cisternu, u jarak, u drvo, preko pune linije. Ma šta hoćeš ti, Turci, Pantiću? Hoću da i zaustavim, direktore Šojiću, ovde, i to pre nego što počnu da knjavaju za volanom. Tu! Čime da ih zaustaviš, Pantiću? S toga štapa, jel? Kako čime? S dajrama, sa šalvarama, sa nargilama, turski motel Šojiću! Urmašice, baklava, sogan, dolma, mezeluci i brici, minderluci i orasnice, hoću komad turske da mu pružim, evo tu! Bravo, Pantiću. Krv sam ja, drugovi propljuvao, dok sam došao na ovu ideju. A ko će to da plati, Pantiću? Ko je? Pa te nargile. Šojiću, ginu Turci, ali ginu i naši. Pa naši će da plati. Naši. Piši 2 put na nalog. A za kuda? Za Sloveniju. I oni su naši.